I što bi ja došla kod vas u emisiju? Kako što, Majo? Pa zbog rejtinga. Ja kod vas mogu da dođem samo ako budete imali pametne voditelje koji ne postavljaju glupa pitanja. Nažalost, takve nemamo. Mnogo puta ste me pitali i davala sam intervjue o jako ozbiljnim stvarima. Ne sme autoput da se gradi na levoj strani, jer se tu nalazi tektonska ploča. Evo ti 100 evra, molim te, reci mi šta je tektonska ploča. Evo odmah bi to uradio. A nakon toga su vaši edukovani voditelji sa IQ-om deteta iz osnovne škole. Komentarisali ne na duhovit način, nego na vrlo glup način moje izjave. Iskreno bih voljela da mogu da se uključim i mojim kontaktima i sa mojim prijateljima Rusima, da mogu da pomognem. Bitno je da Maja ima prijatelje. Ruse, to je najvažnije. I ona je, ne zaboravite, otkrila tektonsku ploču ispod Duba, koja će da poplavi jeste. Šabac. Oni nisu bili dovoljno hrabri da imaju mene u studiju, da bi čuli moj odgovor. A zna se i čega se plaše. Moj IQ i to što razmišljam možda kao muškarac ne može da podnese svako. Zato nije lako voliti Maju Nikolić, ali istovremeno i nije lako biti Maja Nikolić. U to ne sumnjamo. Ništa pametno nisam čula ni od jednog voditelja. Ni u to ne sumnjamo. Zato ne gledam vašu emisiju, a i zbog toga što ste maliciozni i zato što sve ozbiljne izjave preokrenete na šalu i komiku, na vrlo ružan i na vrlo bezobrazan način. Ja sam izvršni direktor, ovo je advokat firme Aleksandar Švarc i tu je i naš vlasnik, ovo je porodična firma, Duško je vlasnik, ovo je porodična firma, ovo je moj kum. Zamolim obezbeđenje da izbaci napolje. Pa jeste. Dostojnih ljudi. Ovo sva lica su ovde dostojne, vi ste ništa. Poštovani gledaoci, nadamo se da ćemo u nastavku videti dalje avanture Herr Švarca, gospodina vlasnika, nervoznog Đurice i nadmaje. Pijačni humor, humor nekoga koju nije pročitao 2,5 knjige u životu i tako izgledaju oba voditelja. Dobro, hoćeš doći u studiju? Hoću. Pozvali su. Jedan na jedan da pričam sa oba voditelja ili sa dva muškarca i devojkom, nemam nikakvih problema. Bi više volao. Ja nemam problem da pričam sa 20 voditelja odjednom. Meni je žao što ne mogu da pričam sa Ivanom Ivanovićem koji me neprestano prozvao očigledno zaljubljen u mene godinama. Halo. Pošto je Ivan Ivanović nije pozvao, pozvali smo je mi. Pa hoću da dođem. I taman kada smo edukovali voditelje i kada su skupili hrabrost da ugoste Maju Nikolić, ona se predomislila. Nažalost, moram da otkažem, jer sutra putujem za Sloveniju. Sada me je zvao menadžer da sutra peva. Hajde, čujemo se od ponedeljka. I onako ste me dovoljno zezali. Čujemo se.